Bata i Seka. Family Kids. Sada ću da vam ispričam kako je Bogdan majstorisao po kući kada je Nikolini trebala pomoć da joj se popravi stvari koje nisu radile. Jednog jutra, kada se Nikolina probudila i kao svako jutro krenula ka kupatilu da opere zube, tamo, kada je ušla i taman da pusti vodu, nema vode. I onda šta će, setila se da pozove Batu da joj pomogne da popravi Slavinu kupatilu kako bi imala vodu. Dok je Bata majstorisao u svojoj radionici, začuo se telefon. Kako mu je dobra radionica? Baš je lepa. Ja bih voljela da imam takvu jednu. Kada se Bogdan javio, Nikolina mu saopštava da joj ne radi voda u kupatilu. I onda je Bogdan uzeo svoj alat i krenuo da pomogne Nikolini da joj popravi vodu u kupatilu. Jesi li video kako ima i kofer za majstore? Jesam. Kada je Bata stigao do kupatila, odmah je počeo da popravlja Slavinu. Nikolina je posmatrala kako on to svojim alatom sve popravlja. I tako je Bogdan uspio da svojim alatom popravi Slavinu i pusti vodu. Čim su ugledali da voda teče niz Slavinu, oboje su bili srećni. Baš je da Bogdan brzo popravio Seki česmu. Jeste. Sada će Seka moći da opere zube, jer sada ima vode koju je Bata namestio. A sada ćete vidjeti šta će još Bata Seki da popravi, jer još nešto joj se pokvarilo u kući. Šta je pokvareno? Sačekaj, strpi se, sada ćeš da vidiš. Kada je Seka Nikolina krenula ka ormaru, vidjela je da ne može da otvori vrata ormara. A vrata će joj se zaglavila. Šta će sada radi? Kako će sada da otvori vrata? Sada ćeš vidjeti koga će opet da zove. Nikolina je znala ko će joj pomoći i opet je uzela telefon da pozove Batu da joj dođe i popravi ormar. Bata se odmah javio na telefon, a Nikolina mu objašnjava da ne može da otvori ormar i moli da joj pomogne. Bata je odmah stavio šlem, uzeo torbu sa alatom i krenuo ka Seki da joj pomogne. Čim je došao, ugledao je ormar i odmah počeo da majstoriše. Pa on ima tamo svašta u toj torbi, koliko ja vidim. Baš ima puno alata. Tako je, mora da ima. Bez alata ne može da popravlja po kući. I Bata je uspio da Seki popravi ormar. Oboje su bili srećni. I sada je Seka mogla da uzme iz ormara svoju omiljenu haljinu. I sada će Seka svom Bati, pošto je on pomogao oko kuće da namesti stvari koje nisu radile, napraviti da jede. Nikolina je u svojoj kuhinji odmah počela da sprema Bati ručak kako bi mu se zahvalila što joj je pomogao. A Bata je sve vrijeme sedeo i čekao da mu Seka napravi da jede. Na kraju je dobio svoj omiljeni hamburger, sok i kolač koji mu je Seka napravila. Kada se nešto pokvari, sve se može popraviti uz malo truda i volje. Najlepše je kada pomažemo jedni drugima, jer tako postajemo pravi tim, baš kao Bata i Seka. A kada se neko potrudi za nas, uvijek treba da mu se zahvalimo, jer zahvalnost je ono što prijateljstvo čini još lepšim. Ćao društvo!